A recimo, ta, da kažem, previše agresivna pravila crkvena, definicija morala, na primer, ljudi nisu svesni da sva verovanja, bilo da su u islamu, bilo da su u hrišćanstvu, da su to preneta, da kažem, da su to preneti filozofski koncepti još iz vremena platonizma. A da postoje neke teorije koje idu čak i dalje, da je to bilo čak iz indijskih, da kažem, kultura, znači još pre platonizma, da su postali ti spisi koje su kasnije, da kažem, prenosili i starogrčki filozofi. To se u suštini prenosilo iz vremena sa vremena na vreme. A sada jedini je problem što je staro pismo starije od platonizma. Da, to jeste, ali znaš šta hoću da kažem, da je sve to u suštini slična koncepcija, a to je zato što generalno tada nisu postojale škole kao sada, u ovakvom smislu, u ovakvom formatu, već jednostavno tada je bukvalno carevina i znači vlastelin carevina zajedno sa plemićima i plus tu su bili, da kažem, i crkveni poglavari, religiozni koji su recimo kod nas, poput recimo vladike, patrijarha, pa sveštenika, tako je bilo i kod drugih civilizacija. Znači oni su bili glavni i za školovanje, i za edukaciju, edukovali su se samo, da kažem, najpotrebniji, da kažem, društveni slojevi, kao što je i tebi poznat, ti me ispravi sad ako grešimo, slobodno, i tada bukvalno svi su se držali, da kažem, tog starovekovnog koncepta. Posle toga je krenulo to malo da se menja, kada je nauka počela da izbija u prvi plan, pa počeli su i književnici malo da se oslobađaju tog religioznog, da kažem, okvira i kada su krenuli malo da tumače stvarnost na neki realni način. Ali po meni ne treba otpisati skoro za religiju, zato što religija treba da nas usmerava moralno, ali ne treba previše biti vezan za religiju, zato što to prelazi u fanatizam i neke stvari nisu izvodljive, recimo ništa pre braka, da je primjer, onda sve greh, sve satanizam. Mislim, stvarno, tu se stvarno ide u neki ekstrem. Imamo i taj američki uticaj od njihovih, da kažem, ovih hrišćanskih zajednica, što se svi lože. Alex Johnson ti je poznat, recimo, poznati su ti oni evangelisti, oni to prenosi, oni adventisti, oni prenose te teorije zavere, mi to prihvatamo zdravo za gotovo. I onda to ono što ja pričam, da ljudi ne ulaze previše, da kažem, dubokumnu tematiku, nego sve prihvataju zdravo za gotovo i onda ide onaj fazon plus minus, ili si za ove ili si za one, a pravi onaj neutralan um, apstraktni um mora da bude iznad svega, pa čak i kada si naučnik, čak i kada si doktor, trebaš da se držiš svoje koncepcije, treba da budeš objektivan, nemoj da me shvatiš pogrešno, moraš da se učiš, moraš da se edukuješ. Evo, javno ću ti reći u ovoj emisiji da Miroljub Petrović greši debelo što satanizuje institucije poput fakulteta i škola. Kaži mi, molim te, kako može, ja bih ga pitao uživo, kako možeš da budeš naučan? Mislim, ovako, lepo bih ga pitao ljudski, ja imam poštovanje, on može, ja mislim i roditelj da mi bude, a pitao bih ga ovako kao, da kažem, neki laik, kao neki gost. Kako može neko da bude doktor ili inženjer bez diplome? Programer možeš da budeš mehaničar, ali kako, evo objasni mi, molim ti, da li je moguće da bude